Nemoj da čekamo i da pomažemo samo onda kada je nekom našem potrebna krv. Ako budemo čekali da pomognemo samo onome koga poznajemo, možda neko koga volimo ne bude mogao da nas sačeka. Mislite o tome. Dajte krv pre nego što se nesreća desi. Posle može biti kasno. Čeka vas na akciji.